Ćao ljudi, ako još niste, pretplatite se na moj YouTube kanal i kliknite na ono zvonce kako bi dobili obavještenja kad god izbacim novi video. A sada idemo na video. Ok ljudi, danas ćemo da crtamo u Robloxu. Znači, ova igrica je kao, ne znam kako da vam objasnim, ja ovo prvi put igram, ali trebamo kao da nacrtamo nešto što mi dobijemo. Čekajte, ja sad crtam, ok, nema pojma, evo, ovako. Evo, submit, okej. Ne znam nija koja je poenta, ljudi, znači ja sam tek sad ušao i vidite što sam natratio, znači nisam čak ni pratio temu. Pa nije fair, tek sam ušao, brate, nisam ni znao što se dešava. Uglavnom, znači trebamo da crtamo i onda ljudi trebaju da kopiraju to što smo mi nacrtali. Onda glasamo čiji rad je original. Naravno, ne možemo da glasamo za svoj rad. Tako da, veoma konfuzno, ali dobro, jedem plazmu, tako da... Trebam da nacrtam devojku sa prirodnim licem. Ne razumem. Ovo je glava, oči, usta, evo, ovo usta, kosa, evo, kosa. Eto. Aha, moram da zapamtim ovaj crtež, dobro. Copy the drawing, okej, znači moram da iskopiram ovaj crtež koji sam sad malo pre video. Upa, ja sam već zaboravio, čekajte, znači to je bilo ovako nešto. Ovako, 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 pa ovako. Evo oko, i onda kao ovako, i onda je dole isto bilo nešto. Joj, čekaj, ovako nešto, pa ovako, pa ovako, pa ovako. I onda je ovdje, eto, ja mislim da je to to, nemam pojma. Observe i copy samo na gen, znači opet moram da kopiram nečiji crtež, okej, da vidimo. Okej, znači čovečuljak, dobro, ovako, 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 da, okej. Onda ovdje, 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 onda ovako, tijelo, onda ovo ovdje, ovdje, onda noga ovako, ovako, i onda je ovdje bilo nešto, ne znam nija šta. Ovdje je nešto bilo i eto ga, eto ga. Znači, ovo je bukvalno iskopiran crtež, baš sam dobro ovo napravio, tako da, jej, okej, submit, okej. Eto ga. Pick a drawing you think is original. Okej, znači sad moramo da izaberemo koji crtež je original. Ovako. Čekajte, je li ovo moj crtež? Ne, nije ovo moj crtež, dobro. Znači, koji crtež je original? Pa ne pojma, ovaj, na primjer, evo ovaj. Ne znam. Ne, ovaj ovdje je bio original. Ja imam samo 500 poena, ja imam najmanje poena od svih, mamrš. Jovane, haj! Ja ću da glasam za ovo. Okej, ovaj crtež je bio kopija, ali glasam za njega zato što piše Jovane Haj, tako da je. Evo moj crtež, ali ja ne mogu da glasam za sebe, da vidimo, da vidimo. Ne, trebali se za mene glasati, ja sam bukvalno original, sram vas bilo. A Roblox UGC hat. Pa ovdje niko nije nacrtao kapu, tako dajmo na ovo. Ovo je original. Ono kapa nije, ljudi moji, majke mi. Reversal card. Okej, znači da vidimo. Ova, ja mislim da je ovo original. Ovo mi nekako izgleda baš onako. Ovo je original, ovaj kit, ovaj... Ne mogu da verim, niko nije glasao za taj crtež, ne mogu da verim. Glavobolja, okej, da vidimo, vidite ovo, Kings Jovan. Ja sam glavobolja. Eto, znači ljudi misle da sam ja glavobolja, tako da glasat ću za sebe, da, glasat ću za ovo. To je bila kopija. E, dobro je, znači nisam ipak glavobolja, odlično. Slime, ovo mi nekako izgleda onako okruglo kao slime, tako dajmo to. Ne, ovo je original, mama, dobro. I know the answer. Mrš Jovan. Oh my god, vi ne znate ni šta se ovdje radi, ajde glasat ću za ovo, King's Squad. Znači, treba, znači ne mogu da verim. Mrš Jovan je original, ne mogu da verim. Treba ga moj crtež za moj, glasajte za moj, glasajte za moj, glasajte. Ma daj. Pogledajte, ja sam na 8. mjestu sa 7500 poena. Na 8. mjestu. Ma mrš bre, prokleti bili, mrš. E, imam da odigram još jednu rundu. Zato što sam došao skoro na kraj. Okej, ajde počinje, ajde. The sun is a planet. Okej, znači trebamo da nacrtamo sunce u prevodu. Dobro, okej, evo. Evo sunce, eto, izvolite. Oh my god, znači sad moram da iskopiram ova. Dobro, znači Kings i onda nešto tamo. Okej, jo majko moja. Kings i onda nešto ovako. Evo ga, gotovo. Ako izaberete tačan, dobijete poene. Ako ne, ništa. Okej, nema pojma, ajmo ovaj, ovaj. Original, to konačno. Konačno i ja da dobijem poen, brate, 1000, to. The Bloxy Awards. Aha, okej, da vidimo. Mislim da je ovaj. Ne, ovo je kopija. Mama, joj, ne mogu da verim. Realistic remake. Okej, znači ovo je kopija, ovo je original. Ja ne mogu da glasam za ovo, fantastično. Dobro, znači, da vidimo. Jeste, ovo je, ali kako ljudi znaju šta je original, a šta ne? Tužan rođendan.
ajmo ovaj. Jeste ovaj original, dobre. Taking my time, ja ti do dečka obla, molim. Okej, ajmo ovaj. Okej, bio sam upravo ovaj original, oh, hvalim te, Bože, dobro je. Vidite, sad skupljam poene, sad ne gubim, sad skupljam. Znači imam 5000. Na 7. sam mestu, joj, mrš. Why the lack of opinion? Joj, pa ne znam šta je ovdje original, šta ne, brate, šta je ovaj, ajmo ovo mačku. Nemam pojma, ja volim mačke, pa ćemo glasiti za mačke, eto. Ne, ovo je copy, ovo je original, daj, molim te. The sun is a planet. Okej, gde je moj crtež? E, ovo je moj crtež, ovo je moj crtež, ovo je original, zaglasite za ovo. Jezde, tako je za mene, original, original Kirarinu, pa naravno original ja, pa naravno, ma. Pa imam 10.000 poena, jes. Two lines, one circle. Ajmo ovo, nemam pojma. Looking around town. Da vidim vam. Ja mislim da je ovaj, ovaj, nekako mi izgleda baš onako kao da je original. Tako da vidjet ćemo da li je ovaj, možda i nije, možda i ovaj, molim. Ne, ono je bio original, finalna runda, joj, okej, joj. Opet moramo da crtamo, joj majko, I just left the game. Okej, pa kako to da napravim, naprimjer ovako, evo vrata, vrata, ovako, i ovako, i onda ovdje, i onda ja ovako, ovako, i izlazim iz igre. Evo, i onda evo mi kosa. I evo, evo, I just left the game, evo, znači ja sam na vrata, izlazim iz igrici, kao plačem zato što izlazim, eto. Okej, da vidimo, sad moram da kopiram, da vidimo. A brate, pa kako ovo glupost da kopiram, šta je ovo, kako je ovo glupost? Ovi ljudi ne znaju da crtaju, brate, šta je ovo, pa vi čitate koja je tema, gospode bože. I šta, i kako ja sad ono da nacrta majke, vam šta je ono? Šta je ono, ono nešto ovako i onda ovako... Evo, gotovo, ne znam šta da crtam, brate. Bukvalno ne mogu da verem da ljudi ne čitaju, brate, pa je čitaš šta ti piše, bukvalno ako ti piše da nacrtaš majmuna, nacrtaš majmuna, a ne da nacrtaš, ono, linije, brate, znači ne mogu da verem. Kako god. Ju, ovo domin, dobro, znači, ok, 1, 2, 3, i ovdje, ok, znači ovako, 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 i 1, 2, 3, ovako, i onda 1, 2, 3, i onda ovako srce. Eto, ovo sam baš lepo iskopirao. Okej, sada biramo šta je original, ajmo ovaj, ovaj ćemo, sir, gdje piše sir, ajmo to. Pošto kao cheese pretzel je tema, tako da vidimo. To, izabrao sam tačan, original je ovaj sir, to. Sad ja kad budem prvi, okej, trash bi, nemam pojma, ajmo ovaj, otko znam šta je više original. Sad više ni ne znam šta je original, ono je bilo original, ma marš bre, ma marš bre, više mi je muka, evo čekam da se završi, neću više da igram, dosta mi je, brate, šta je ovo, ma beži bre, ovdje se ne poštuje pravi trud, ma. Doktor, are you here? Okej, ajmo ovaj, ovaj mi izgleda cool. Ne, ono je original. Majke mi, znači ovo je strašno. Ovdje ne znate šta je original, a šta ne. Znači ovdje je glupost i original. A ono što je dobro nije original. Kako god, da. Nebitno, uglavnom katastrofa. Znači ljudi ne znaju šta pišu, tako da... To jest, ne znaju šta treba da crtaju, tako da... Oj, ne mogu... E, eda ga moj! Jovan srce! Da, ovo je moj crtež. Kako je uspjela da iskopira ovo? Dobre, može ovdje se da završi, ne mogu više, joj, ne mogu više, joj, majko moje. Evo ga, moj crtež, vidite moj crtež, molim te, glasajte, glasajte za moj crtež je najljepši, molim vas, glasajte za moj crtež, molim vas, molim vas. Molim vas, glasajte za moj crtež, molim vas, ovo je moj crtež, molim vas. Dobre, za moj crtež, hehehehe. Okej, ja sam 6. mesto. Oh my god, ima još. Plaža bez vode, nemam pa ima, ajde ovo. Ovdje niko ne prati temu, tako da kako god, nebitno. Mislim, jedino što ja pratim i to je to. I ono je original, ma beži bre, ne mogu više, znači dosta mi, ajde sad da se završi ovo i ne mogu više, znači ovo je strašno. Ajde više, muga mi je. Game, oh my god, okej, e mislim da je ovo original, ovo baš lepo izgleda, ovaj ovdje. Aj, majko moja, umorio sam se, znači ova igrica me umorila mnogo, ja ne znam zašto, ali... Kopi! Evo ga, gotovo, okej. Da vidimo, na 6. mestu, ma super. Okej, ljudi, to bi bilo to, ne mogu više, zabolila me glava dosta. Zbogom, zbogom, ne mogu, nema šanse više, dosta mi je. Okej, ljudi, stigli smo do kraja ovog videa. Ako vam se ovo video svidio, obavezno ga lajkujte. Moje pitanje za vas je, da li vam se svidjela ova igrica? Meni je iskreno, ova igrica je malo čudna, zato što ovdje, brate, niko ne prati temu. Znači, samo su neke linije crtali i to je to, tako da ne znate šta je original, a šta ne. Ako želite igrati ovu igricu, link je u opisu ovog videoklipa, a mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!